I pozdrav svima ljudi, Gobelja full ovdje ljudi danas. Idemo malo Minecraft, minigame, pinball. Tu je sa mnom jedan gost, to je Pavle. Evo me, evo igramo paintball, killovao sam jednog. Tvarno. Jesam. IP servera će da se nalazi u deskripciji i server nije premium, znači može da igra ko hoće. Da. Šta je bro? Opa, još jednog sam killovao. I to je to. Sine, meni su bili 2 put. A si saznao kad će da bude ona igra Dragon Escape gotova? Pošto ja ne znam, hoću da igram. Šta se radi to? Ja to ne znam. Valjda nešto od Ender zmajeva bežiš, nešto, otko znam. To! Sam ubio. Jednoga to nisam ni video, brate. 4 sam ubio. Evo ga još jedan. Desi. Ja sam im ovdje bazu sam im napao. Jo, ja nemam grudve, kuku. Evo me sad imam. Si znao ovu knjigu, ona kao shop, možeš da kupiš nešto. Ja vidim, ali ja bi da nemam pare. A, bate. Dobro, ja imam ove moje grudve i šta me briga. Imam ja 50 komada, a im napadnemo bazu, bre. A posle ćemo snimamo Skyblock. Da. Ovdje nema njih u njihovoj bazi. I dođi do njihove baze, njih nema njih. Evo si. Šta mene gađaš? A ne, ja sam vidio plavu ovu vunu pa sam mislio da je neko njih. Plava vuna! Ima neko. Jo, slučajno sam te pukao 3 puta. Šta bilo? A, razvalio si ga, bate. Ima neki bate. Ubio si... Evo ga. Pa gdje si krenuo? Ja sam ubio valjda 4 ovdje. Kakav kill, meni je ostalo još 6 grudvi. A meni još 22. Šta radi ovaj cheater? Sad će on da vidi. Pa evo, ajde ga ubijemo, brate, još ja i ti smo samo ostali. Ha, jeste. Nije i ovaj tambura ostao. Njih ostao dvojica na strici, idemo sad. Koliko kilova treba da imaš da bi umro? Valjda 6. Pobjeda, bre! Nemaju pojma, bre, ovi otišli oni u aut. Koliko nas ima? 3? 4? Koliko nas, bre, ima ovo? 3? 5? Jo, pa treba nam još jedan, jo. A mi smo nas pocepali mater. Ajde da kucam, ja sam, ajde sad blue. Ajde. Kuce znači PB blue. Evo ja sam ušao, da budemo bre u isti tim ih razvaljujemo. Treba nas... 6, ima nas 5. Ajde idemo još jednu upatiju pa završimo snimanje. Ajde bre, nek ne... Jo, ovaj izašao. Jo, ovaj mati, brate, ima dijamantsko delo, a nije kucao PBJ, nije kakvi bot. Ma bot, bre, sad je izašao, lopov. Da završimo mi epizodu. Mogli bi. I to je bilo to, ljudi, za ovu epizodu, vidimo se sljedećoj. Ćao!